Poneka kockica, obimna pravila i predivne rukom odslikane figurice sastavljene u vojske. Patuljci, vilenjaci, zmajevi, orke, vanzemaljci ili svemirski marinci, svi od plastike ili legure kalaja predstavljaju magični svet Warhammera, igre koja zaokuplja maštu i vreme ljudi širom sveta. Licem u lice za tablom ova igra i hobi spaja i ljude u Beogradu. Izveštava kolega Rade Ranković. Teško je ovo opisati jednom rečju. To je pomalo hobi, pomalo maketarstvo i umetnost, pomalo igra i pomalo biznis. Cela priča je nastala mnogo pre ere kompjutera i to u Engleskoj, gde se i danas uči i igra u svim školama. Pre nego što povedete bitku za stolom, prođe i po godinu dana, kroz upoznavanje sa igrama, obimnim pravilima i što je najvažnije, kroz pripremu i stvaranje sopstvene vojske. Modeli se kupuju kao sve ono ostale makete aviona, tenkova, jeli? Samo što su u pitanju fantazijske minijature, pa sad ima ono futurističke i neke epske fantastike. Oni se sastavljaju, sklapaju i onda se boje i sa njima se posle toga igraju bitke na tavli. Beogradski hobi store nalazi se nedaleko od Partizanovog stadiona, okuplja stotinak ljubitelja ovog hobija, mada je tokom godina više od 1000 ljudi prošlo kroz klub. Ovde se okupljaju sve socijalne strukture, od biznismena do učenika, mada je mlađi svet brojniji. I ovako stariji ljudi kojima to bude, znači, baš hobi, što i jeste, umesto da idu na pecanje ili da igraju preskupi golf, ovo je ovo onako opuštanje, znači farbanje minijatura i samo to igranje. Međutim, u ovom hobiju se razni ljudi mogu sresti iz raznih zanimanja i raznih godina. Hobi nije skup, ali ne spada ni u jeftine igre. Za stvaranje jedne vojske od 50-ak figurica treba oko 400 evra, što za alat i farbe, što za same figurice. Sama priprema i izgled vojske je nešto što najviše privlači igrače. 17-godišnji Nemanja Jovičić, učenik arhitektonske škole, priključio se ovoj zajednici pošto je video časopis na kiosku. Najviše mi sviđaju figure i kada se one ofarbaju, kako one izgledaju kao jedna jedinstvena celina na tabli, kao jedna vojska, izgledaju jako moćno. Svaka vojska u principu najviše oslikava neki način igre. Ima armija koje se, ne znam, ne pomeraju, nego gađaju, ima armija koje se biju mnogo bolje od drugih, ali zato, ne znam, nemaju ono streljačke jedinice. Kako objašnjava Vladimir, student završne godine Fakulteta primenjenih umetnosti, u ovom hobiju se može pomalo i zaraditi, jer nemaju svi vremena i strpljenja da oboje svoje vojske. Ja evo upravo farbam neke figure, to su vilenjaci za igru War Machine. To znači nisu moje figure, nego ih farbam za novac. Luka Dragačević, student molekularne biologije i fiziologije, posle 10 godina igranja ima 7 vojski. Kao mlađi igrao je kompjuterske igrice, ali je prešao na Warhammer i druge igre koje se igraju u ovom klubu. Pa igrao sam pre kad sam bio mlađi i kad nisam ni mogao da dođem do figure i tako dalje, međutim sad kad mogu, ipak je bolje uživo, znači, pošto imate uživo protivnika i vidite mu izraz lica posle određenih delova i tako dalje. Cela igra mi je zabavna zato što se družiš sa više ljudi, a ne sediš samo ispred kompjutera i igraš online. U klubu Hobby Store najčešće se igra strategija Warhammer Fantasy, epska igra sa goblinima, patuljcima, vilenjacima i drugim bićima. Igra se i Warhammer 40.000, skirmiš igra smeštena u 41. vek, dok mlađi igrači igraju nešto lakšu igru, Gospodar prstenova, napravljenu po istoimenoj knjizi i filmu. I nije ideja da vi sve odmah kupite za, ne znam, 400 eura i da sad imate gomilu plastike kući s kojom ne znate šta ćete raditi. Znači, poenta je da se kupi jedna jedinica, dve boje, četkice i da se to polako onda krene da, pa ne znam, knjiga, pravila i tako dalje. S vremena na vreme ovi igrači odmere snage i na pravim turnirima. Poslednji sa gostima iz inostranstva održan je nedavno u Delta City-u, a sledeći je u maju u Vojnom muzeju na Kalemegdanu. Koga ovo zainteresuje, ima vremena da se pripremi i prijavi za turnir. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.